Obuhvat vakcinacijom posebno je opao za MMR vakcinu, koja se daje protiv rubeola, zaušaka i malih boginja, a prema podacima Instituta Batut, u Srbiji je tom vakcinom zaštićeno 81% mališana. U opštini Stara Pazova je procenat vakcinisane dece u prvoj polovini ove godine znatno niži. Oko trećine dece je vakcinisano. Što se tiče revakcinacije, to je preko 80-85%, s tim što to je ova doza za predupis u školu. Poslednjih godina roditelji izbegavaju da daju svojoj deci MMR vakcinu zbog jakog antivakcinalnog lobija koji dovodi u vezu tu vakcinu sa pojavom autizma. Epidemiolozi kažu da ta veza nikada nije dokazana i upozoravaju na sledeću činjenicu. Od 2000. do 2014. nekih 15,6 miliona dece bi umrlo od malih boginja da nije vakcinacija. Prema tome, bolest je vrlo ozbiljna. Mišljenja o MMR vakcini i uopšte vakcinaciji su podeljena. Neki roditelji koji su ranije vakcinisali dete sada bi se, kažu, plašili posledica. Pa iskreno da. Ne mogu da se vodim to mišljenje napred da će biti nešto kako ne treba. I hvala Bogu sve kako treba. Svi su dobili redovne vakcine i nikad ništa nije bilo. Imam 4 djece, svi su redovno vakcinisani. Od marta prošle godine na snazi je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koji predviđa kazne od 30.000 do 150.000 dinara za one koji ne odluče da zaštite dete od bolesti. U Pazovačkom domu zdravlja za sada pokušavaju da razgovaraju sa roditeljima i nisu podnete prijave. Naši pedijatri pričaju, tolerantni su dosta, pokušavaju da ubede roditelje u bezopasnost i korisnost od ove vakcine. Inače, MMR vakcina daje se u drugoj i sedmoj godini života.